mi je zanimljivo kad si mi poslala ta tri pitanja i onda sam razmišljao kako bi u stvari možda moglo da se odgovori na sve tri teme, ali nekako jednim pitanjem, jednim odgovorom ili jednom nekom mišljenju ili razmišljanjem na te teme. Jer u stvari, čini mi se da možda zgodno razmišljati o tim, u stvari tome što si nazvala internacionalna i lokalna scena, u stvari kao nekom jedinstvenom polju delovanja, da u stvari se ne razdvaja možda tako specifično to, iako ono, svaka scena ima neki svoj, da kažem, ono, ukus ili značaj ili specifičnosti, ali da se u stvari ipak neka problematika postavi kao generalnije oko umetničke scene. I u stvari mi je onda nekako to dalje vodilo do toga kakva je pozicija umetnica i umetnika na toj nekoj tako shvaćenoj umetničkoj sceni i prostoru rada. Tako da mi se onda nekako iskristalisao taj pojam koji se često koristi, ali i sa razlogom, da je u stvari naši položaj na umetničkim scenama su dosta uslovljeni uslovima rada, odnosno tom situacijom neke nesigurnosti i neizvesnosti, u stvari prekarnim uslovima rada, što je u stvari nije specifično samo za umetničku scenu, niti za umetničke prakse, nego se širi ono dosta na sve druge ono delatnosti u društvu, ali recimo ovako uže shvaćeno, mislim, svakako je nešto što određuje naše pozicije. Čini mi se možda na neka kao dva načina bih mogao da kažem. Jedan je onaj čisti egzistencijalni, gde u stvari svaka neka pauza naša ili nemogućnost da budemo ta produkcijska neka mašina, bilo da je u pitanju loše raspoloženje, depresije ili neki drugi uslovi, u stvari nas direktno dovode u tu situaciju nervoze i agresije od panike, kako će se u stvari dalje to razvijati naša egzistencija. Ali i druga jedna stvar koja deluje možda manje ubitačno na prvi pogled, ali isto je jaka, a to je u stvari da ti takvi uslovi života i rada u stvari stalno prekidaju neki naš kontinuitet u suštini prakse, istraživanja, nekog našeg znanja i u stvari onoga što nas interesuje, oko čega bi mogli kao umetnici ili umetnice da razvijemo sad našu praksu, kontinuitet, da promišljamo stvari i u stvari od nečega, nekog prostora rada koji bi u stvari mogao da bude i ispunjavajući na neki način, u stvari to postaje jedna ono, dosta iscepkana i isprekidana improvizacija u svim tim načinima i fazama rada. Tako da mi se učinilo da to nekako najbolje definiše u suštini poziciju na sceni, bez obzira da li ona ono, koliko traje i kako je sad ta neka, kako je oblikovana kroz same radove, ono, projekte i sličan, i te konkretnije neke radove na sceni. I onda dalje, sad kad sam razmišljao šta u stvari sad tu dalje nekako definiše isto probleme s kojima se sa te scene sreću i mi na njima, čini mi se da je dosta neka kao, šta je znam, možda onako trenutak kada se dosta promišlja šta je umetnost u odnosu na druge ljudske delatnosti u društvu i kakvi su nekako njeni načini da bude kritična i kritička i prema svojim procesima rada i u stvari u nekoj društvenoj, ovako ekstremnoj društvenoj realnosti koja je kao generalno neko stanje. Onda u stvari kako da se izbori sa tim imperativom kapitalizma koji zapravo nju stalno pojednostavljuje i pokušava nekako da je predstavi nerazumljivom. I tako neka čudna situacija u kojoj se zapravo stvari užasno banalizuju i traži se da se nekako umetnost pojednostavi i bude užasno pristupačna, što je jako manipulativno, jer stvari su složene i mislim, naravno da se razumeju, bez obzira koliko su složene, neće niko reći da nešto ne razume ili tako. Mislim, to je ono, mislim da nije samo problem likovne umetnosti, nego i generalno literature, pozorišta, filma i svih drugih. Tako da kako da tu nađe neki prostor da se tome odupre. Kao i u suštini, mislim, to sad možda zvuči i kao nekako onako romantičnije i to, ali u suštini mislim da isto treba imati na umu, a kako u stvari da pronađe kao neki novi prostor, kao slobode izraza ili nekog prostora gde bi ono sad se nekako slobodnije ili onako čak na neki način možda i sa većim rizikom ili nekom provokacijom promišljala ponovo neka kao sloboda umetnosti i izraza umetničkog. Thank you.
Mislim da je to teško da se, mislim, baš generalizuje, ali istina je da mislim, ova likovna umetnost je više nekako ipak individualna u nekoj svojoj, ono, kao, najde istoriji, ali u strukturi razmišljanja kroz edukaciju, tako da je drugačija neka mesto, da kažem, autorki ili autora u odnosu na sad cel taj neki koncept ili način proizvodnje. Dok su izvođačke umetnosti, ali u suštini teatar i institucije pozorišta, znatno, mislim, uslovljene proizvodnjom i onda zapravo se na neki način možda brže uslovi rada često budu komotniji zato što je drugačije to budžetski organizovano. Postoje drugačije vrste nekih prioriteta u radu u odnosu na vreme i budžete, tako da mislim da to nema veze nužno sa kvalitetom procesa i sve to, ali zapravo s nekim uslovima rada i odnosa prema vremenu i saradnicima i celom nekom kolektivnom načinu pristupa obradi umetničkog dela i postoje neke, čini mi se, razlike. Mada, i to ono što sam pomenuo malo pre, možda nekako dosta je bitan tu i taj, ta situacija, to je stvari politika, kako, šta se nudi publici, šta se očekuje od publike, na koji način je zapravo javnost uključena u tu komunikaciju sa umetničkim radom. A to je problem isti u svim tim, da zapravo često je ta brzina i masovna proizvodnja zapravo suviše pojednostavljuje te stvari i ne da im neki ni prostor za eksperiment, pa ni umetnost, da kažem, ili kao neko ispitivanje kritičko te teme kojom se nešto bavi, procesa rada i u ostalom i finalnog tog, da kažem, ajde da ne kažem proizvoda, umetničkog rada na kraju.